To je film. Tako da ja ti kažem, samo nema potrebe da me vređaš. To sam ti rekao hiljadu puta. Ti možeš prizati. Ma boli me njega, majmunčinu, ti mora da shvatiš, zaboli me njega. Ja, boli me nekog koga najviše volim. Ti ne voliš nikoga. Nekog koga najviše volim. Hoće ti kažem ja koga ti voliš. Hoće ti kažem koga voliš. Hoće da me gledaš u oči, ja da ti kažem koga voliš. Hoćeš, jel možda me gledaš u oči? Jel možda me gledaš? Hoće ti kažem koga voliš? Jel hoćeš? Evo. Mene. Mene. A ti klimaj glavu kako hoćeš.